Uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, kao i Ministarstva za evropske integracije, izašlo je 11. izdanje Evropskog dnevnika. Publikaciju koja pokriva širok spektar tema vezanih za Evropsku uniju prati i nagradni konkurs. Detalje će saznati i naša koleginica Milana Kvrgić. Milana, koji je naziv konkursa i kome je namenjen? Ljiljo, naziv simbolično nosi ime Evropa i ja i namenjen je svim srednjoškolcima od 1. do 3. razreda širom Srbije. Oni će naime zajedno sa svojim nastavnicima, tj. Mentorima, imati priliku da realizuju kreativne i inovativne radove na neku od 5 zadatih tema koje se tiču Evropske unije i njene povezanosti sa Srbijom. Detaljnije o samom nagradnom konkursu reći će nam moja sagovornica iz EU Info Kutka, Duška Bajić. Dobroveče, dobrodošli u Razglednicu. Dobroveče. Dakle, kako je koncipiran ovaj nagradni konkurs i koji je njegov cilj? Ovaj konkurs, kao i svi konkursi prethodnih godina, već dobro poznat je našim učesnicima, odnosno srednjim školama. Evo, iza mene se vidi ovo štampano izdanje. Dakle, Evropski dnevnik, ovo je njegovo 11. izdanje i u okviru njega imamo već tradicionalno i konkurs Evropa i ja. Dakle, učenici će prvih, drugih i trećih razreda srednjih škola zajedno sa svojim mentorima koji moraju biti nastavnici iz njihovih škola odgovoriti na 5 zadatih tema ovog konkursa i raditi 5 kreativnih radova. Ove godine oni mogu da budu timski, a mogu da budu i individualni. Tako imamo fotorad, blog test, video format, strip ili karikaturu i neki multimedijalni format. Svi već dobro znaju, ali nije zgoreg ponoviti, da sve ovo naravno mogu da vide i na sajtu evropskidnevnik.rs, gde su detaljnije objašnjene sve propozicije ovogodišnjeg konkursa. On se ne razlikuje puno od prethodnih godina, ali nije loše da se ipak malo pozabave detaljima, da ne bi došlo do diskvalifikacije ukoliko se već učenici potrude. A znamo da se svake godine jako trude. Do kada traju prijave i koje su nagrade zanimljive u pitanju? Prijave traju do kraja januara i onda nakon toga ide glasanje. Ove godine 50% glasova činit će glasovi stručnog žirija, a drugih 50% će se glasati na portalu evropskidnevnik.rs. Znači, publika će moći da glasa i sabiranjem tih glasova dobit ćemo i pobednika. Glasanje počinje od 1. februara i trajeće narednih mesec dana. Zamišljeno je da, kao i prethodnih godina, nagrada bude nagradno putovanje po Evropi. Znamo da prošle godine je već smo ušli u ovaj COVID pandemiju, tako da prošlogodišnji pobednici nisu imali priliku da putuju. Mogli su da iskoriste svoju nagradu na neki drugi način ili da putuju sa naredne godine 2021. sa pobednicima ovogodišnjeg konkursa. Tako da se nadamo da će do maja meseca ipak doći malo do stišavanja pandemije i da će to nagradno putovanje moći da iskoriste i ovogodišnji i prošlogodišnji takmičari. Ukoliko do toga ne dođe, uvek postoji alternativa, tako da, ali o tom potom, nadamo se da će to, kao i svake godine, biti putovanje po Evropi za najkreativnije učenike u Srbiji. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Želim vam svu sreću sa ovogodišnjim nagradnim konkursom. Hvala vama i mi želimo puno sreće svim učenicima i njihovim mentorima koji se budu prijavili i nadam se da će se prijaviti kao i prethodnih godina u velikom broju. Mi se nadamo da će se ova situacija smiriti pa da imaju to nagradno putovanje. Takođe. Dakle, čuli ste zaista interesantne nagrade. Evo, mi pozivamo sve srednjoškolce od 1. do 3. razreda, njihove nastavnike, roditelje da se prijave. Čuli ste moju sagovornicu kako, gde i do kada to treba da učinite i ko zna, možda baš vi budete osvojili neke od ovih vrednih nagrada. Eto, toliko od novosadske dežurne ekipe za današnje razglednice. Ljiljo. Hvala ti, Milana.